Još je rano za to da bih mogla da procenim. Ja sam se na kratko pojavila, ovo je bila epizodna uloga u ovom filmu za studente. Nisam toliko razradila svoje glumačko umeće, ali mislim da ćemo sa tom predstavom da vidimo na čemu smo. A da li bih menjala? Pa ne znam. U svakom slučaju ja sam osoba koja nikad ne radi jedan posao, tako da mislim da bih mogla da radim jedan i drugi.